Halo, šta je bilo u pičku mater? Šefe, sad su mi javili iz hitne. Olja je umrla. Srce. Tako kažu. Na ćeletovom grobu je. Žao mi. Daj ti vidim še. Daj im. Dobar si. Ja rekao te hodim u bolnicu, ali dobar si. Poslednji put su locirani kod Senjak i to im se gubi svaki trag. Naravno. Upozorio sam te šta će se desiti, ali mene su iznenadili brzinom. A gde je ovaj Nikola? Eno ga dole. Njega ćemo sutra. Sad moram... Moram da identifikujem majku. Dobre, idemo zajedno. Nećeš raditi do daljnjega. I dobit ćeš obezbeđenje. Ne zanima me. Pavloviću. Neću doći. Ja ne mogu da verujem da se sve ovo dešava. Nema o čemu da pričamo. Ti si krivo za sve. Idem u policiju. Idem. Gotovo je. Sve ću im reći.
Andrej, halo. Halo. Andrej. Halo. Dole. Sebi da dođem. Žalila se ona da je nije dobro. Dugo je nju bolela glava. Crna moja Olja. Je rekao nešto za sahranu? Nije. Tek treba da ode u pogrebno. I ja znam gde su je stvari. Šta će da obuče davno? Ona meni to rekla. Moja Olja. Jovo. Gde? Evo, dole. Dobro jutro. Šta ima, ljudi? Jesi tebi javio Miško? Ne. Zvali smo da neko dođe. Još uvek se niko nije javio. Ne znam šta da radimo. Nosio bi telo. Moramo još da sačekamo. Natalija? Jeste. Dobro, šta imaš da kažeš? Samo ubistvo za sada, ali mora prvo da se uradi obdukcija. Hoćeš ti da baciš pogled na telo?
Neka, hvala, nagledao sam se ja nje dovoljno za ceo život. Ko je pronašao telo? Ona žena gore, ima brod ovde. Šta da radim? Ništa, jebi ga. Morat ćete da sačekate. E, ta bi se i mrtva žalila da joj nismo pronašli telo po proceduri. Uzmi od ona devojke izjavu. Važi. Ajde. Mirko. A? Jesi li ga video? Jelena mi jutro sve javila. Kako je? A kako će biti? E, baš mi je žao. Javim iz za sahranu, molim. Hoću. Ajde, hvala ti, Savo. Na vezi smo. Samo pravo, četvrta vrata, desno. Hvala. Izvini za juče, molim te. Bio sam u nekoj gužvi. Kad je tačno nestao? Preksinoć se nije vratio kući iz škole. Trebalo je posle da ima kurs engleskog, pa se nisam zabrinula. Zaspala sam. Tek juče ujutro sam videla da ga nema, da uopšte nije dolazio kući. Jesi ga zvala? Milion puta. Nedostupan je. Daćeš nam njegov broj, možda je samo kod neke devojke. Nema devojku. Zvala sam u drugaricu iz odeljenja sa kojom se druži, a ni ona ništa ne zna, sem da je prekjuče bio u školi. Još nekog? On je od skoro u toj školi, od kako smo se preselili posle Srđanove smrti. Nisam znao da ti je muž umro. Nema još godina. Saučešće. A je li imao neke probleme u školi, jedinice? Andrej je dobar čak, ali ta škola... Šta? Pre dva meseca u toj školi ubio se jedan dečko, Gvozden. Skočio je kroz prozor. Išao je sa Andrejem u odeljenje. Njegova majka posle tvrdila je da su ga maltretirali. Bilo je to i po novinama. Nažalost, i ona je umrla prošle nedelje. Šta ako to ima neke veze? Toga se sad bojim. Smiri se, naći ćemo ga. Obećavam ti. Ćao, draga. Hoćeš? Šta ti je to? Kinoa sa brokolijem. Ajde, Bruna, nisi debela. Je li ima nešto novo? Nema. Je li te zvala Andreja Kijeva? Nije. Jebote, šta je sa njim? Ne znam, mislim, nismo se mi ni družili nešto u poslednje vreme. Stvarno? Šta, jeste se posvađali nešto? Ma nismo, nego tako. E, ajmo do pekari, imamo još malo vremena. Neću. Ajde, na. Neću. Ajde. Kreni. Vitko je sad njih malo pre se vratio u zgradu, bio je do pogrebnog. Otišao bi ja sad tamo. Trebaš mi za nešto drugo, a i njemu treba malo vremena da dođe sebi. Znači, telo je Natalija Despotović. Natalija Despotović sumnja se na samoubistvo. Ajde, polazite. Mirmanđez, lijepo jutro. Aha. Da ti ne bi bilo posljednje u život, ne samo tebe, no i tvom bratu i njegovim. Na adresu Janković Stojan 18 u Bijelopolje. Puštit ćeš danas. Iz pritvora, Nikolu Kovačevića. Ili nemoj. Od tebe zavisi besaz zoti. Ajde, vozi.
kakvi god da su vam međusobni odnosi, hoću odmah da se reše. Ne zanima mi ništa. Nije do mene, direktore. Ne prekidaj me! I ti, Pavlović, šuti. Nisam ti još rešio poziciju, ali sad, posle pucnjave na Aleksandra, imamo važnijih problema. Dakle, jutros je kod mene bila majka, dečka koji je preksinoć nestao. Ona je to primetila tek juče ujutru. Hoću da ubrzate proceduru prijave nestanka. Evo, ovde su vam svi podaci. Lično mi je ovo veoma važno, jer poznajem tu ženu od ranije. Porazgovarajte s njom, pročešljajte njegove kretnje, naročito školu koju ide. Tamo se nedavno desio slučaj samoubistva, navodno zbog vršnjačkog nasilja. Ispitajte to i morate da nađete malog. Tebe, Pavloviću, lično zadužujem da vodiš ovu istragu. A tebe, Zorane, da mu istu omogućiš, logistiku, ljude. Ispustite malo svoja koplja, da vam ih ja ne bi spuštao. Jasno? Jasno. A tebi? Jasno. Drago mi je da smo se razumeli. Radite brzo i obaveštavajte me. Vidimo se kasnije na Nikolinom saslušanju. Ali stiže sad i ovo oko Bibe. A novinari samo zovu. Ako neka zovu. Pa šta da im kažem? Ne dajemo nikakva saopštenja za sada. Radite s njom šta hoćete. A da objavim za Nataliju Despotović? Ne, tu čekamo Savin izveštaj. Ko zna šta sve tu ima. Dobro. Jasno sve? Meni nije jasno. Muka mi je da te gledam. Osjećanje nam je obostrano, rekao bih. Pa kako ćemo onda? Pa morat ćemo nekako. Ti voliš položaj, a ja da me ne maltretiraš. Tako da, čist račun, duga ljubav. Ines? Ines je na putu, nije mogla da uklopi let. A ja? Pa ja neću moći da uklopim onda sledeću uplatu. Zaista, u Briselu je još danas, ali ne brinite, tu smo mi. Kako ste? Kako ti izgleda, majke ti? Ludo i nezaboravno. Zašto ste to uradili? Namestilo se. Si saznala nešto? Ili da otkažem punomoći tvojoj kancelariji? Bibo, nema razloga da tako razgovaramo, mi se dugo poznajemo. Mi znamo ono što je policija zvanično saopštila, a to je da je Zvornik živ, samo ne znamo u kom je stanju. Gde su vam deca? Kod Mrgudova kuma. Postoji više stotina svedoka koji su videli da ste vi pucali. Da ste ga bar ubili, ali... Ovako, ja zaista ne znam kako ćemo da dokažemo da je baš on ubio vašeg muža. Ja znam da jeste. Možda da se vadimo na afekat, ali trenutno je najbolje da ćutite. Ines me zamolila da vas pitam, da li ste mislili na decu? Izaći napolje. Izvolite, sedite. Jer se zna nešto. Objavili smo nestanak, digli ljude, alarmirali medije i organizacije sa kojima sarađujemo, sad su nam potrebni još neki detalji. Sve što treba. Jeste li vi apsolutno sigurni da vaš sin nije imao nikakav razlog da ode od kući? Kako to mislite? Da se niste možda posvađali sa njim? On je divno dete. Dobro, gospođo, ajmo jedno po jedno. Kad ste ga poslednji put videli? Prekjuče popodne kad je kretao u školu. I kako vam je delovao? Normalno. Ja sam se tamo vratila iz Italije. Bila sam par dana na službenom putu. Donela sam mu nove patike. Nikakvo neraspoloženje, nešto čudno? Ne, ništa. To večer sam rano zaspala i tek ujutru sam videla da ga nema.
Zvala sam ga milion puta, ali je bio isključen. Poslali smo njegov broj kolegama da probaju da ga lociraju. Dobro, ajmo sad na ovo drugo. Jeste li zvali još nekoga? Njegovog razrednog, direktorku. Bio je preključen na časovima do kraja. Trebalo je poslati ime engleski. Gde? Privatno, znam samo adresu. Zvala sam ih ja juče da proverim, ali niko mi se nije javio. Daćete nam i to. Još nekog? I njegovu drugaricu iz odeljenja, Dajanu. Ona mi je rekla da je bio na časovima do kraja. Nije se više ni sa kim posebno družio, tek je par meseci u toj školi. A sad me recite to za školu i za ono samoubistvo drugog učenika koje se desilo pre dva meseca. Da, kad se to desilo, pričala sam sa Andrejem. Bojala sam se za njega. Očevu smrt je teško podneo. Zato sam nas i preselila, taman je postao srećan ovde. Ali, rekao mi je da se nije družio sa tim Gvozdenom, a onda su po medijima krenuli natpisi da njegova majka tvrdila je da je bio maltretiran. Ima i snimak po internetu. Škola je to sve još ranije zataškala. Pitala sam Andreja za to, ali rekao je da njega niko ne dira, da su to gluposti. Verovala sam mu, bio je srećan. A taj engleski obožava. Košta to dosta, ali hoće da proba da upiše medicinu na engleskom. Nađite ga, molim vas. Ja se sad užasno bojim. Ajde, Peder, molim, ajde, da snime, djeci da voli kurčeve, pikti. Vidi ga što gleda, Pederčina, bre! Pičko, Pederčka, molim! Alo, alo, Peder, ej! Alo! Voliš kurje, voliš kurčeve, voliš! Čekaj, ne, digri mi da ti, moliš ti! Jezivo. Treba da iskopamo sve o tome. Što znači da prvo idemo u školu. Ti upada nešto u oči. Svakako nije tipičan tinejdžer. Previše je uredan za njegov uzrast. Dobro, ajmo sad. Da ne gubimo vreme. Uzit ćemo mu laptop. Si uspio malo da se odmoriš? A ne baš. Šta ćeš sad u stanici? Moram. Su javili nešto za sahranu? Sutra u dva. Ajde, drži se. Se nadamo da će se Andrej što prije vratiti kući. On je prekjuče popodne bio na časovima. Imali su 7. Juče su već i svi ostali đaci saznali, malo su svi uznemireni. Nadam se da će biti sve u redu. Andrej je dobro dijete. A sad tema Gvozdenovog samoubistva. Niko se od nas od toga još nije oporavio. Ne mislite valjda da je Andrej... Ne mislimo mi, gospođo, ništa. Ono što imamo je snimak na kome se vidi da je Gvozden bio maltretiran. Također znamo da vi zvanično ništa povodom toga niste preduzeli kada se to dogodilo. Da li možemo da znamo zašto? Mi smo škola na glasu, gospodine Pavloviću, i nije da nismo preduzeli ništa. Zvanično niste. I evo, ja vas sad opet pitam zašto. U čemu je problem? Što me gledate tako?
Treba ovde nekog supervizora da vam zove. Ne, nema potrebe. Onda mi odgovorite na pitanje. Ispitali smo sve kad se to desilo. Nismo našli nikakve dokaze da je Gvozden ranije bio maltretiran, samo ono, uobičajene dečije čarke. A šta su vam onda neuobičajene dečije čarke ako vam je ova normalna? Nije, naravno. Vukša je odmah bio kažnjen i izvinio se. Ja htela sam samo da zaštitim školu. Školski psiholog i razredni starešina su dali takve preporuke da bi se svi što pre vratili u normalu. I svi su bili pod stalnim nadzorom posle toga. Mislite i Gvozden, koji su ubio? Nažalost, ali to sigurno nije uticalo na njegovo samoubistvo. Kažem vam, razgovaralo se sa njim. Gvozden je bio nekako povučen, inače. Znao je da mu je majka neizlečivo bolesna i dugo je to trajalo. Dolazile su vaše kolege odmah posle njene prijave. Ja razumem nju, ali isto ovo sam i njima rekla. Sada ćete nam dati sva imena. I psihologa i razrednog. Dobro. I omogućit ćete nam da sa njima razgovaramo. I sa đacima, razume se. Osim ako ne želite da upadnete u ozbiljan problem. Znate li vi koliko bi to sad novi šok bio za decu? Pogotovo kad nema Andreja. Dok se ne utvrdi gde, uopšte me ne zanima ko će biti šokiran, a ko neće. Andrejevoj majci sada ipak najteže, složit ćete se. A mi nemamo mnogo vremena. U redu. Samo da uzmem sve od sekretarice. Slušaj, ja moram da palim na saslušanje Nikole Kovačevića. Idi ti slobodno, ostaću ja ovde da sve organizujem. Zovi ove iz maloletničke i vidi kako su postupali prijavi te pokojne žene. Vidiš da draga nam gospođa direktorka nešto muti. Moramo i nju malo da proverimo. Da. Dakle, iščekiraj sve ponovo, naročito to samoubistvo. Neka ti jave čim otvore Andrejev laptop i pojuri, brate, za njegov mobilni telefon. Naravno, ne brini. Ajde, hvala ti. Izjava, potpisano priznanje da je za njega, za njegov račun, na njegov zahtev, uništila dokaze Natalije Despotović na mesto ubistva Milice Despotović. A? Ti si upoznao? Jesam. Rada Antonijević. Ne, a vidi sad ovo. Je li imaš ti nešto da se popije? A? Neki alkohol, je li imaš? Ma na pravom si mestu. On je pravno prilično dobro preuzeo ovaj Cityland. Na nama je samo da kupimo vreme i nabacimo nekog dobrog analitičara da nas spremi za suđenje. A imamo i Jovana Despotović kao svedoka. Da. Šta je? Nešto si mi ubledeo? Ja nisam ubledeo, nego ovo će mi biti drugo saslušanje od jutro sa imao sam i pek s kolima. Nisam stigao. Pek sa kolima? Mhm. Pa meni Keva umrla, neko mi je sasuo 30 metaka iza uva i vidi kakav sam, ko puška. Slušaj, Aleksandre, jako mi je žao zbog tvoje majke. I želim da primiš moje najiskrenije i najdublje saučešće. Hvala. Ja možeš da se koncentriš? Mogu, mogu. Treba da ga zadržimo. A za to vreme ja ću da ti objasnim šta sve imam. Da se spremimo za suđenje. Okej. Okay. A imamo i nju. Dijana, na sigurno mi. Izjava pismeno priznanje. On misli da je ona mrtva. I treba da je čuvamo do suđenja. U redu. Kako je bilo kod Bibe na saslušanju? Pa, branila se ćutanjem, a ja sve produžio pritvor. To je to. To je dobro. Tako su joj najveće šanse. Mislim, dok ne uhapsimo zvornika. Ako preživi. Da. Ako preživi. Da. A gde li ovaj Mirko u pičku umeđe? Što? A samo mi reci, si retard.
pandur. Imaju pištolj. Brate, valjda će Andrej više da se pojavi. Hajde da krenemo. A šta imamo sad? Dvača srpsko. Kod debele kretenke ima da nas more. Pazi da je hodaš, klošar. Maramaš, bre! Opa, smo postali hrabri. Jeli, si počela se fiksaš. Pa pusti. Ma šta pusti je, pljuni je, bre! Šta je? Džasi ti se, jeli? Aha. A? A? Se digla Karina, ba? Da, šta je? Te lažeš, bre. Ne, digo mi se. Onda je ona meni lupila šamar. Strašno. Ja sam isto njoj pre toga rekla neke stvari koje možda... Nemoj to da radiš, molim te. Nemoj sebe da kriviš. Niko nema prava da te udari, nikad. To je zlostavljanje. Ali dobro je da si mi sve ovo ispričala. Znaš, užasno je važno da čovjek izbaci traumu iz sebe. Nije tebi lako. Život sa njima je život u mraku. Tebi je jasno koliko su tvoji roditelji sebični. Ako može samo ovo sve da ostane? No, naravno. Između nas, naravno. Kaži mi, jesi pročitala onu knjigu koju sam ti dala? I? Ti se dopala? Meni je otkrivanje Crowleya promenilo život. Hoćeš da mi napravim čaj? Može. Ja kažem, ćeš da ti naručim sledeću? Šta god vi mislite da treba? That's my girl. Nemoj da plaćeš. Biće sve u redu. Kako je? Nepromenjeno. Hoćete još kafe? Može, naravno. A do kad ste tu? Dok nam ne jave drugačije. Ako pušite, ima prečica. A jel? Da, pokazat ću vam. Mislio sam da još nećeš početi da radiš. Aj, nisam. Došla sam samo da potpišem neka ovlašćenja. Dobar dan. Zdravo, Jasna. Šta ti je? Sama pomisao da je taj zvornik blizu mog sina. Neće on nigde. Sad ste bezbedni. Je li malo bolje? Jeste. Mora još da ostane u bolnici. Tek onda ne znam šta ću sa njim. Ali ovo me muči. Ili me razumeš? O zvorniku brine naša proverena ekipa. Si siguran u te da. Ljude? A i može stanje naglo da mu se pogorša. Znaš, nije ni današnja medicina baš sve moguće. To bi bilo najbolje. Ali ne treba ništa raditi brzo. Suviše događaja bilo u posljednje vreme. Obećao sam ti i rešit ću to. Je li ima još nešto?
Zvala sam te zbog Nikole. Da. Možda nije trebalo to da uradimo. Mislim, Aleksandar to nije trebalo da uradi. Ne sumnjam da si mu ti pomogao. Trebalo je. Pokušao je da pobegne. A ti se malo skloni sad. Imaš opravdanje za to. I za razliku od Nikole, ja te nikad nisam ostavio na cedilu. Znamo i zašto. Dobro, Zagorka. Veruj mi, sve će biti u redu. Nadam se. Moje saučešće zbog Olje. Hvala. Znam koliko je teško bilo bez Mileta. Čekam te. Ne radi ništa bez mene, stižem brzo. Samo požuri. Mile. Požuri. Hoću. Policija, ruke gore! Mile, što radiš? Ruke gore, čuješ šta govorim? Pre si poluđeo. Ovo nije dobro. Ruke gore, rekao sam! Dobro, dobro, dobro. Spusti oružje! Vozi njega, ja ću u rogu. Okej. A jesi, zajmo se. Taca. Biće dobro, biće dobro. Čuvaj. Hoću i ti ću. I ti ćeš. Čuvaj. Mile.
Dobar dan. Dobar dan. Vi baš tempirate vreme. A tempiramo. Spremni smo. Koleginice? I ja sam spremna. Kako smo danas, gospodine Kovačeviću? Nikad bolje. Jesu počeli? Upravo. Počeli smo sa novim slučajem, bez brige. Obavestili smo sve. Važno mi je to. Razumem. Zbog čega je priveden moj klijent? Ja bežao iz zemlje. Sa ličnim pretragom. Stvarno. I sa povratnom kartom. A skupa neka karta? Moj klijent je krenuo na poslednji sastanak. Vi sami znate da je on u velikom procesu završne faze Citylanda. Prevozo je prezaduženo preduzeće i lično se potrudio da pronađe investitore. A koji su to investitori? Razni poslovni ljudi. Ako nekom treba da odgovorite, to svakako niste vi. A je? Mogli ste da pošaljete zahtev za saslušanje preko privrednog suda. Moj bi se klijent odazvao na njega da razreši sve nedoumice, ako ih neko ima. A ne da ga hapsite i pravite medijski cirkus, zbog čega ste naneli veliku štetu mom klijentu i njegovom poslu. I zbog toga ćete biti tuženi. E, sad sam prdno. Evo, malo da se usere. Ja vas molim da mi odgovorite zbog čega je priveden moj klijent. Nemate nikakvog osnova da ga držite ovdje. Vaš klijent je preko raznih prevara i raznih malverzacija došao do poseda Citylanda. To sve imamo. Opravdano sumnjamo da stoji iza ubistva Koste Tomić. Isto tako opravdano sumnjamo da je uništio dokaze u slučaju Milice Despotović da bi tako došao do većinskog vlasništva firme. Jel imate vi dokaze za to? Ne, molim vas, poštedite me tih vaših procedura. Imamo izjavu Radmile Antonijević, da je za njega, za njegov račun, uništila dokaze sa mesta zločina, da bi tako došao do većinskog paketa akcija njene majke. Evo, izvolite, to je njena izjava. Ona će da svedoči. Želite još nešto? Direktno je ucenio Vesnu Tomić, udovicu Koste Tomića, da mu prepiše svoje akcije. Imate li tu izjavu? A da, naravno. A imamo i zaštićenu svedokinju, koja je dobro upoznata sa njegovim zakulisnim radnjama. I naravno Jovana Despotovića, kome se direktno usro u život i preoteo firmu. Ti dobro znaš ko je kome oteo firmu. Nikola, nema potrebe da išta odgovaraš. Naročito ne na ove budalaštine. Ja mislim da vi nemate ni nacrt optužnice u svojoj glavi, naročito ne neke ozbiljne dokaze. Ma jel tako? Pa gde su onda? Ovi poluprazni papiri. Vi ste neosnovano uhapsili mog klijenta i zato zahtevam da ga odmah pustite. Neće nigde bežati i odazvat će se na svaki vaš budući poziv. To sigurno. Kolega, vi ste pravni pomog, ovo je ništa. U ostalom, sastavite optužnicu, a sad tražim da ga odmah pustite. U redu. Pustite ga. Hvala. Šta pričaš? Čovjek je sve u pravu. Na osnovu svega ovoga što je rekao, mi više nemamo nikakvog načina da ga zadržimo. Ej, bre! Jeste lud? Volio bih da jesam. Šta uradi to, bre? Čovjek je sve u pravu, nemamo ništa. Ma imamo sve! Pusti me. Jeste uzeo pare? Ha? Jeste uzeo pare? Čuješ šta te pitam? Aco, Aco! Aco, smiri se, molim te. Spusti pištolj, molim te. Aleksandre, pusti me. Thank you.
Ovalo, molim vas, gospodine Kovačeviću, šta imate da izjavite? Zašto ste bili privedeni? Kao što i sami vidite, bez ikakvog razloga. Bez daljih komentara, moj klijent je umoran, želi da ide kući. Postaćemo vam saopštenje. Hoćete tužiti policiju? Hoćete tužiti policiju? Samo voz. Neverovatno. Hoću da tražiš njegovu smenu, ne interesuje me kako. A ti si trebao da me pustiš da mu prostrem creva po hodniku. Dobro bre, smiri se. Kako da se smirim? Kako da se smirim? Sve je upropastio. Ljudi, šta se dešava ovo? Ovdje su mediji, totalni je haos. Ma i tebe mi je pun kurac. Zašto ste ga pustili? Ma pitaj tužioc. Dosta više! Sedi. Veliko je sranje, ali ovako nećemo ništa rešiti. Moramo da vidimo šta ćemo dalje. Nema kurac dalje. Ima dalje. Uvek ima dalje dok je žive glave na ramenima. Uvek ima dalje. Nekome je očigledno bilo u interesu da ga pusti. Mi tu sad ne možemo ništa. Kao u mnogim slučajevima kad se stvari predaju sudu. Sad šta je tu je? On neće nigde, dobit će pratnju. Naša je da zaštitimo svedoke i da vidimo način da sastavimo tužbu. Jeste, dićemo tužbu. Pričat ću ja s nekim ljudima. Problem je što su stvari sad otišle predaleko. I što ti apsolutno moraš da se čuvaš. Nigde ne smiješ da ideš sam. Nigde. Samo si dobio još jednog koji ti diše za vratom. Ozbiljno ti govorim, Aleksandre. Mislite da je Kovačević organizovao da pucaju na njega? Moguće. Moguće i da nije, ali to ne znači da neće. Znači, puno obezbeđenje. Obavit ćemo sutra to što moramo da obavimo i nema dalje kretanja dok ne vidimo šta ćemo. Ti sutra sazovi pres. Mirno, hladno, krvno, sve ignoriši i idemo dalje. Rastrgnuće nas, direktore. Pa svakog čuda za 3 dana. Nije ni prvi, ni posljednji put. Objavi možda za Nataliju. To će ih zainteresovati. A i ti se, Pavloviću, malo izmakni. Radi ono što sam rekao da radiš. Sad moramo biti pametni i razboriti. Ajmo, glave gore! Ajde, poživjeli. Živim. Hvala ti na svemu. Ne treba meni da zahvaljuješ. Znam, ali ipak... Hvala. Si potpuno siguran da znaš. Čekaj, na kome je zvuka? Pa ne oni na koje ti misliš. Ja više i ne radim za njih. Samo ne znam šta ti je bilo u glavi kad si pomislio da ćeš da zajebeš ove. Baš ne znam. Ni curnaju nije jasno. Da nisam nikog htio da zajebe. Upravo sam im to i rekao. I njemu i Ramadanu. Moli Boga da mi poveru. Sad ne razumem, baš. Ajde, ne zajebavaj. Dragoše. Žuri. Živjeli.
Thank you.